Zdravo, braće i seke, dobrodošli u moj novi vlog na mom YouTube kanalu i tačnije novi klip. Danas, šta danas radimo u ovom video sadržaju jeste, unboxujemo ovo čudo, to je novi televizor. Pre svega da se zahvalimo bratu BP Johnny-u, jer bez njegove donacije mi ovo ne bismo uspjeli da priuštimo, tako da hvala mu. Tako da pre početka samog klipa, lajkujte, šerujte, bacite subscribe. Ćale, koliko lajkova za za naredni projekat? Baš mi briga. E, tako. Na. Eto, garancija. Da pokušamo barem 1500 lajkova, mislim da će biti to ekstra, da radimo neke nove projekte. I pored subscribe dugmeta, obavezno kliknite notifikaciju o novim videoklipovima koje budem izbacivao. A sada se mi polako bacimo na posao za ovo čudo koje smo kupili. Inače, marka je GVC, 32 inča, full HD. Vidimo se čim krene unboxovanje. Zoki da ubaci akciju. Već nešto. Nema laži, nema prevare, šta je ovo? To je to, druže, zato što je tako. Pa to je to. A, to je za napajanje. Daljinac. I sad bi mogu još da bude. Neki šrafovi za nogice. Da, za televizor, naravno. E, mislim da ću da ga sredim gore na polu. Da. Opa, bato! No. E sad ne znam da li je to tako ili ovako. Nisam baš siguran. Pa zato što je tako? Pa mislim da je ovako. Jest. To je to. Samo da mu nađem rezervancije. Zanimac. Sredstvo, preporučili su nam 200 kinti. Napajanje. Napajanje. I to ko je zaluda neka čita nas. Sada da vidimo gde su mi... E, to je ono što meni treba. Baš jaka šrafa. Palji be. Šta je bre ovo? Šta je to, brat? Kurac, palac, šta je ovo? Ti šida! E, a šta je ovo? Pa što su šrafove? Ovo su neki... Šrafčić. Ovo da vidim šta je to. To je pljaskavica. Ovo, verovatno treba negde da ga bupili. O, bato, ovde imaš... Da li imamo... Imamo zvučnike, bre, čoveče? Pa ima, brat. Ha? Samo druge boje. Evo ti HDMI 2.3 imaš. O, vam. Imaš i za internet. Ima, vam. Odlično. Odlično. Idemo redom. Idemo poljako. Sad ćemo da ga gurnemo. Dobro. Čekaj da ga gurnem fino. Da li to ide ovako? Šta ti misliš? Fabulu radnje. E, batel. Naravno. Kuro njo. Ne skeri se. Ali čime ću da šrafim? Rukama, a? Pa rukama. Ču ga šrafim. Drž ga tako. Da nosim šraf. Cigar. Svetli oči. E, sad ću da mu ga ja da šrafiš. Natreskam, odnosno zašrafim. Vidi ti ovaj. Ne da je šraf, nego je lodnica. Šta je to, be? Pa to je to. To nije dobro, be. Nije dobro ušao. Da vidim sad. E, to je majstor. Vidim. Da vidim da prepišem. Ovo je ovako, znači to ide tu, tako. Šta ima? Šta je običan šraf? Sada ga toliko zoomiraš. Pero. Zoomiraš miš. E pa znaš šta? Bez dobrih ljudi nema i radosti. Treba samo se nađe neki dobar čovjek, kao što je ovog puta bio ko? BP Johnny, veliki pozdrav stvarno za brata BP Johnny-a, legendu koji je pomogao. Za čovjeka koji... Evo neka tu stoji.
usrećivom. Evo, pogledaj, sad stavi ga ovde, mato, slobodno, evo ga, GVS. Znaš šta mi nije jasno? Ovo su neke gumene bombone, da ne kažem, gumeni čepovi. Ne znam gde da ih stavim, čovječ. Šta je to, da li je to ovde? A, moguće da je, ovde su, ovo je za šine, kad se lomi, da se lomi. E, samo da vidim da li se tu stavlja ovo. Ako ne, onda me baš briga, višak delova, od višaka ne boli be. Glava. Daj da vidimo šta je to. Da vidimo da li to hoće ovde. To nema veze s tim. Ne znam čemu služi ovo. Šta ne ti znam, misliš? Ne. Jaj. Ajde Miško, prelazi bre. Si pridržavaj. Evo, pridržavam. E, to je nešto. To je sad nov televizor koji zamenjuje stari televizor koji je crko. E, sad ćemo ovde da... Evo ja da se pomenim samo. Opa. Idemo sad redom. Idemo i vadimo. Vadimo signal, bla bla bla. To ne mora da vadim, što sam to vadio, nema potrebe. E sad, iz struje vadim oba. Evo ga Fox. Fox ide da odmori. I to da odmori od penzije. Gdje otišao čovjek? Penzioner. E. To stavi negde. Ovaj kabel. E, taj vadi. Ajmo. Ovako. Kad bi znao. Ne znam. Evo, ja ću da ga... Učiš mozak. Da učneš mozgu. Znači, ovo je penzioner. Gde da ga stavim? Popadat će ti delovi. Delovi, delovi. Nemamo. E, sad idemo, brali. E, šta misliš? Dođi. Manje B za televizor. Čoveče, gledamo ovako napajanje. Au. Da ne poveraš. E, kako, možda ga držim ja? Pusti me sad. Ti drži ovde malo. Dobro. Ne brini se. To može da bude... Drži ga. Drži klinove, brate. Držim. Ne brini. Ovo ću zakačim ovde. Uspomen od sina Mikije. Ne, nego to će da bude, tu će da napišemo BP Johnny. Da, tu će obavest do BP Johnny. Jer on je specijalno pomogao za televizor. Naravno, tu su i drugi ljudi koji su pomagali. Ali s ovom prilikom... BP Johnny. Tako je. Hudomi. Dobro. Drži mi je, brini se. Ma šta kažeš? Imam snaga. Da poludi, čak. Vidiš, ovo su isto hudomi. Samo da ima ovde šta je, dva, tri, stavit ću ga na jedan. Ti dok se odlučiš... Ti ćeš da umreš, a? Ne. To ide ovako. To ide ovako. E, sada idemo. Ali, uzmi ova dva kabla koji vise sada. Jedan ovde. Evo ga, još jedan. Let's go. E, sad, šta? Ma to, vidimo kako ćemo da ga postavimo. I šta, ovo je kabel struja. Pusti sad to dole. Evo, izvoli. Nije potrebno više da ga mučiš. Treba te. Njega ćemo da gurnemo u struju, obavezno. Lamina! A ovo ćemo da gurnemo, evo, dobro. MTS. E sad ćemo ovo da ga gurnemo ovako. Samo da vidim šta je to. To ćemo ovako da uradimo mi. Bilo da je sve pozadi, znaš. Hoće kablovi da budu iza televizora, da mi ne vise tu ispred. Tako je. To je jedini razlog što zavlačim ruke i smaram gledalce buduće.
E, to ide ovako. Ovo ide ovako, bato. E, sad ovaj kabel ide ovde. Ili ima? Ima. E, sad, šta još treba? Kada mi ulaz? Ulaz, tako je. Gde mi je? Ovo ide sve ispod, to me napominjate. Izvini. Šta da mislite, izvinjaš? Od izvini nema ništa. Izvini ili izrini? Izvini. Ovo ide... Ovo ide ovako. Tako, e, sad, šta misliš da gurno? Sad ću da imamo. E, sad treba nam daljinac. Je li tako? Tako je. Šta je? Ne imamo. Vidiš mi mačera, ti ti zvarno. E da vidimo ovdje. Ove baterije su kineske, kaže, i njih treba baciti. Šta to? Pa nisu kao dobro. A dobro. Tako da kažu. Lomi, lomina. Da vidimo šta će biti dalje s kućom. Šta će biti s kućom? E, da vidimo sad. Gde se ovo pali bate? Pa na, pa na dugme. Da vidimo šta će biti sad. Oh, oh my god. Oh, fenomenalno. Šta? Šta sad radit, ne? Unable to access internet checker in network connection. Šta radi ti sada? Netflix, vidite kako lepo izgleda. Meni, da vidimo, neće. E, šta sad? Ne razumijem se. Custom, a, custom, čekaj. Customize channel. Što to biš? Live TV, zavidno, pusti! HDMI 1, i evo ga! Jeeej! Gde je tona? Kako to? Čekaj, ovo je programi. Čupi da čujem. Što se to događa? Dobro. To je to. Preži da se... Ljudi, ja se stvarno nadam da ste vi ovom unboxing ovog televizora GVC uživali. Ako želite, šta da begam? Ako želite još ovakvih klipova da radimo, lajkujte, šerujte, bacite subscribe, još jednom zahvalnost BP Johnny-u i svim ostalim donatorima, a naročito BP Johnny-u. Hvala mu puno srca, mi se vidimo ne tamo nekim narednih klipova, do tada pozdrav. Šta se kaže tato za kraj, odjavljuje se video i vidimo se kasnije.